Evo, nastavljamo. E, ukoliko se, pre svega, pomenula sam mensu pre prvog bloka reklama. Ukoliko se pitate šta je i niste sigurni, tu je Sanja Stojanović-Đorđević, lokalni koordinator mense za Kruševac i Rasinski okrug, moj gost ovog jutra. Dobro jutro i dobro mi došli, pre svega. Dobro jutro. Hoćete li vi nama i našim gledocima prvo da objasnite šta je mensa, možda neki nisu upućeni, mada ja sumnjam jer vi zaista imate toliko akcija i toliko stvari da verujem da su svi čuli iz vas, ali ako neko nije, da objasnim. Mensa je udruženje građana koji imaju koeficijent inteligencije preko 148. Kako građani mogu da saznaju da li je njihov koeficijent inteligencije 148 ili manji ili veći, mogu 13. maja da prisustvuju, da dođu na testiranje koje organizujemo u medicinskoj školi u 15 časova. 13. maja, 15 časova. Ponoviću, 13. maja, to je subota, u 15 časova u medicinskoj školi. Potrebno je doći i pola sata ranije da bi se kandidati prijavili i da prosto neke formalnosti zabeležimo podatke. Pre nego što nastavim da pitam, jel ima da je nekog možda, da kažemo onako, sramota da dođe, ili je to možda anonimno, znam da je nekada bilo anonimno. Pa ovako, vidite, postoji faktor da mnogi ljudi imaju osjećaj, pa kako ja sad da odem, da se testiram, posle ispošću glup, naravno. Da, da. Mislim, to je zabluda. Svako ko se testira ima zagarantovanu anonimnost i njegov rezultat dobija samo on u koverti na kućnoj adresi. Znači, rezultat testiranja zna samo kandidat i psiholog iz mense, Jasna Bulajić-Stepanović, naš jedini psiholog u Srbiji koji ima sertifikat za određivanje koeficijenta inteligencije od strane svetske mense. Znači, mi zatvaramo kovertu sa rezultatima, šaljemo, znači u Beogradu ona pogleda, vidi, pošalje kandidatima rezultat testa, to je koeficijent inteligencije i to je to. Niko drugi ne zna, znači, njegov rezultat, tako da, naravno, stvariti rezultat od 130, 140 je izuzetno, znači, izuzetan rezultat. Ne može se reći da je to mali rezultat. Čisto da kažemo, sugrađanima, verovatno ima neko ko bi došao, ali se možda, da kažemo, boji, možda nije siguran, tako da, eto, kada znaju da je anonimno i da niko osim njih samih neće znati rezultat, možda ih to malo nadagnam da dođu. Da. E ovako, što se tiče cene, zaposlene osobe plaćaju 1000 dinara testiranje, nezaposleni, penzioneri, studenti i đaci plaćaju 700 dinara, potrebno je da ponesu sa sobom ličnu kartu, zatim neki ili pasoš i recimo neku identifikaciju da su studenti ili đaci, dobro, za đake znamo po godinama prosto da su to đaci, a za studente je potreban indeks, penzioneri mogu da ponesu poslednji ček od penzije, znači to je dokaz neki za grupe koje plaćaju 700 dinara. E sada, ono zbog čega sam ja zapravo danas ovde, je da najavimo akciju koju imamo sada za ovo naše prolećno testiranje, a to je da svi dobrovoljni davaoci krvi, znači koji su dali krv u 2017. godini, od početka 2017. pa i koji žele da daju krv, znači do 12. maja, mogu besplatno da se testiraju. Znači, to je jedna mala humanitarna akcija u okviru naše organizacije. Znači, praktično zove se dajte krv, proverite svoj IQ. Lepo. Ono što niste pomenuli i što verujem da interesuje mnoge, nezaposleni da donesu neku potvrdu ili nešto? Da, nezaposleni radnu knjižicu. Radnu knjižicu. E, dobro. Znači, radna knjižica ili indeks ili ček od penzije, nešto od toga će vam omogućiti da test inteligencije bude nešto jeftiniji, a ukoliko želite da to bude besplatno, do 13. maja ko da dobrovoljnu krv, znači može se... Do 12. maja, pošto je 13. maja subota. Još nešto mogu da kažem. Koliko neko naravno zaboravi ove informacije, može proveriti na našem sajtu www.mensa.rs. Tu imate informacije ove koje sam rekla sve da proverite ako zaboravite tačno vreme ili lokaciju. Ono što mene interesuje, s obzirom na to da je posebno udruženje u pitanju sa koeficijentom inteligencije iznad 148, koliko broji vaše udruženje za sada građana? 2% populacije otprilike postiže, znači, koeficijent prosto ima
taj rezultat preko 148. A vaše udruženje koliko ima članova? Naše udruženje ima oko 2000 članova u Srbiji. E sada u Kruševcu ne mogu sa sigurnošću reći koliko nas trenutno ima, zato što su nas mnogi članovi odselili za Beograd. Imamo mnogo đaka i studenta koji su bili, koji su rešili kao đaci, znači kao maturanti ovaj test, ali su sada na studijama u Beogradu. Tako da nas koji trenutno živimo u Kruševcu ima manje nego na početku. Naravno, još nešto da kažem, da ne postaje se član Mensa automatski ako položite test. Da, znači, vi možete da birate, vi ne morate biti član tog udruženja ako ne želite. Ako želite, onda je članarina 2500 dinara i to je prosto novac od koga se finansira naša organizacija, pošto smo mi sami se finansiramo. Dobro, s obzirom na to da ste vi lokalni koordinator, ja odmah na automatski povezujem da ste i vi u ovom iznad 148, tako da, eto, mogu da kažem privilegije razgovarati sa tako inteligentnom osobom. Ono što mene interesuje, kada je u pitanju Mensa, čime se vi sve to još bavite i kako su vaše aktivnosti u našem gradu? Razne su aktivnosti Mense, uopšte u Srbiji i u svetu. Ono što mi možemo da uradimo u našem gradu je malo sužen naš izbor, zato što prosto, eto, vidite, članovi nam odlaze za Beograd i to su đaci, studenti, mladi ljudi, a ovi isto naši članovi, mnogi su zaista previše zaposleni, rade više poslova, tako da nemaju vremena za neke aktivnosti. Recimo, ono čime mi trenutno se bavimo je u saradnji smo sa NTC centrom koji kušavamo u Kruševcu da otvorimo. Naime, Nada Nedeljković, koja je lokalni koordinator NTC programa za Kruševac, znači mi u saradnji, članovi Mensa, u saradnji sa Nadom pokušavamo da od septembra otvorimo da i u Kruševac ima, znači, NTC centar. E sada, NTC centar, neki znaju o čemu se radi, za one koji ne znaju, reći ću, to je Nikola Tesla centar, skraćenica Nikola Tesla centar, osnivači tog programa, to je zapravo program koji se bavi edukacijom dece od 3 do 12 godina, znači edukacijom dece u smislu povećavanja funkcionalnog načina mišljenja i bolje sposobnosti učenja, povezivanja pojmova, logičkog načina zaključivanja. NTC program, osnivači NTC programa su Ranko Rajović i Uroš Petrović. Ranko Rajović je nekadašnji predsjednik Mense i član Svetskog komiteta za darovitu decu, a Uroš Petrović je naš poznat književnik, verovatno su mnogi čuli za njega, njegove zagonetne knjige i priče, Marta Smart i čitava kolekcija, a recimo mogu ga videti i u našem kvizu koji se trenutno emituje na RTS-u, Potter, ili tako. Da. Dakle, oni su osnivači NTC programa, u pitanju su radionice koje traju 9 meseci i na tim radionicama deca kroz razne igre, igrice, asocijacije, prosto uče kako da uvežbaju to funkcionalno mišljenje, funkcionalni način zaključivanja, to je kako da, recimo, neku materiju, neku lekciju lakše nauče kroz igru, kroz razne asocijacije, kroz slike, crteže, eto, tim konkretno. Da ne budemo klasično učenje. Da, nije klasično učenje, nego učenje kroz igru. Znači, možemo tako da kažemo, učenje kroz igru. U toku su promotivne radionice koje se organizuju svake subote u Dragomiru Markoviću. Imamo 10 tih promotivnih radionica, ostale su još 2. Bili su prilozi u vašim emisijama. I mi smo odabrali po 3 deteta, darovita deteta iz svake škole. Znači, to su deca koja su odabrana od strane škole, psihologa i pedagoga i uzrasta su 4. razred. Znači, svi su uzrasta od 10 godina. Deca su pokazala izuzetno zadovoljstvo na tim radionicama, znači, deca su srećna, lepo, obožavaju radionice. Zainteresovane su, zanimljive su. Mi se igramo sa njima. Znači, pomenuću Nada Nedeljković je koordinator tog programa, a mi članovi Mense prosto smo tu, eto, kao neki asistenti. I
od septembra, znači planiramo upis, početak NTC centra koji postoji u mnogim gradovima, u desetak gradova u Srbiji, a samo još da kažem da je to program koji je akreditovan od strane Ministarstva prosveta, prosvete u svim bivšim republikama Jugoslavije i u Češkoj, a sprovodi se u saradnji sa obrazovnim institucijama u preko 10 zemalja Evrope. Znači, od septembra će moći da se... Od septembra mogu deca roditi, biti, ali tako? To su deca od 3 do 12 godina, to su grupice, 6 različitih grupica, znači bela, narandžasta, žuta, tako se zovu te grupe, podeljene su po uzrastima i deca prosto mogu da pohađaju te radionice. Od septembra upis, a o svemu tome, znači kako će izgledati upis, kada kreće, isto možete vidjeti na sajtu, naravno, www.ntcučenje i sve informacije kada počinje, gde počinje prijava, kako roditelji mogu da se informišu, bit će na sajtu. Da li će to možda biti budući onda vaši članovi nakon toga kad budu završavali taj NTC program? Naravno, to je jedan od ciljeva, prosto. Baš to. Inteligencija nije samo urođena osobina, inteligencija se, ja to pričam stalno mojim učenicima, da, znači, jedno je dato rođenjem, ali ono što nam je dato rođenjem mi možemo da ostavimo da bude tako, da. Ili da radimo na tome da unapređujemo, znači, taj naš koeficijent inteligencije, naravno učenjem, vežbanjem tih logičkih zagonetki, jednostavno to je jedan talenat koji se nadograđuje i može da se uveća. Kako ono kažu, laički vežbe za mozak, je li tako? Da, recimo malo, odlično. Ono što mene interesuje, verujem i naše sugrađane, ukoliko neko ne bude u situaciji da 13. maja odradi test inteligencije, da li će nakon toga biti ponovo tako nešto organizovano? Do sada smo organizovali testiranje dva puta godišnje, znači jedno prolećno i jedno jesenje, tako da će biti jesenje testiranje negde u oktobru mesecu. Koliko neko nije, ili imate isto na sajtu, možete vidjeti kada su testiranja u drugim gradovima, recimo u Beogradu se to održava nekoliko puta godišnje, 4-5 puta godišnje. Dobro, eto, jednostavno mogu vas pratiti na sajtu, pa sve što ih interesuje tamo mogu vidjeti. Hvala vam puno što ste bili naš gost i na svim ovim informacijama hvala. Kada je u pitanju ovaj NTC program, verujem da ćemo o tome već opširnije nešto i pričati. A evo, samo još jednom da ponovimo, 13. maj, 15. časova, medicinska škola, svi zainteresovani mogu da provere svoju inteligenciju, tačnije da odrade test inteligencije, a oni koji su dobrovoljno davali krv i koji će dati do 12. maja, za njih će ovaj test biti besplatan. Hvala vam još jednom. Hvala i vam.